u kući njegovoj, u Ljutice Bogdana Sokobenske, on je otvorio, hteo da otvori neki lokal, pa je otvorio posle, kao štab je bio tu, ne da je otvorio, nego tu je bio štab Srpske dovoljačke garde. Tu su bili ipak uvek ljudi neki, kako da kažem, pozadina ta naša ili logistika sa koji su obavljali razgovor sa dobrovoljcima. I verovatno dosta ljudi je i vraćeno, ja nisam razgovarao sa tim ljudima, verovatno dosta ljudi je i vraćeno. Kad bi nam oni nekog poslali u Erdut, opet i tamo vođen razgovor sa tim ljudima. Znači, nije mogao da uđe u gardu pa, koje je hteo? Ne. Neka ne. Uda glava, ne, neki ne, ovako. Pa, e sad, u trenucima neke malo veće, jače mobilizacije, kao što se događala, među 200-300 ljudi, kad dođe među 20 ljudi, normalno je da postoji neko ko će da napravi neku grešku. Ali ako gledamo se ne druge strane, po meni sve to bilo minimalno. Komandant je postavio temelje. Dolazak Pelevića je nešto što je bilo potrebno, ta sprema kondiciona. Jer ja ne mogu da spremim te ljude kondiciono kao on, koji je sportista ceo život. Može on mene... On je završio da... i DIF. Pa da, on može mene da spremi. Ja mogu da ih vodim na pešačanje 20 km, a kad nemam više snage, svi ćemo da legnemo. Ali možda je bolje Pelevićevi kilometar nego mojih 20. Tako da je to bilo dobro.